moj gost ovog jutra, Milena Dimitrijević, jeste doktorka, ali i predsednica Gradske skupštine. Najava sednice Gradskog veća i Gradske skupštine koja je zakazana za petak, 23. oktobar u 10 sati. Predsednici, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro. Sednica Gradske skupštine zakazana je za petak u 10 sati. Gde će ona biti održana zbog aktuelne epidemiološke situacije? Upravo tako, sazvali smo treću sednicu, drugu radnu, za petak 23. oktobar i ona će, kao i prethodne dve, biti održana u sali Doma kulture, upravo iz razloga jer taj prostor nam omogućava da ispoštujemo sve preventivne mere zaštite od koronavirusa, pre svega fizičku distancu uz obavezno nošenje maski i svakako dezinfekciju ruku na ulazu u salu. Dakle, sednica će sigurno biti održana s obzirom na to da su preporuke kriznog štaba da nema okupljanja na jednom prostoru više od 30 ljudi. Biće održana sednica, naravno, uz strogo poštovanje svih ovih preventivnih mera koje sam navela. Važne tačke dnevnog reda, čeka nas rebalans budžeta, prvih 9 meseci trebalo bi da se sumiraju. Koji je vaš stav o tome i šta je ono što možemo da očekujemo? Ja ću ovako ukratko da vam kažem o tačkama dnevnog reda. Predloženo je 12 tačaka dnevnog reda i prve dve tačke jesu iz finansijske oblasti. Prva tačka dnevnog reda nam je usvajanje odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za 2020. godinu, to je takozvani rebalans budžeta, a u okviru ove tačke imat ćemo i neke izmene i dopune kadrovskog gradskog plana, službe za internu reviziju i javnog pravobranilaštva. Shodno zakonu o budžetskom sistemu, na svaka 3 meseca imamo obavezu da izveštavamo javnost o izvršenju odluke o budžetu grada Pirota za 2020. godinu, tako da će biti na dnevnom redu, znači, izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci ove godine. Ono što je takođe vrlo važno za razvoj grada, a to je donošenje odluke o pristupanju izradi plana razvoja grada Pirota za period od 2021. do 2028. godine. Shodno zakonu o planskom sistemu Republike Srbije, svaka lokalna samouprava ima obavezu da pravi jedan ovakav dokument koji je u stvari vizija budućeg razvoja grada, definisanje svih ciljeva i to je jedan dugoročni dokument razvojnog planiranja, što je po meni vrlo bitno i važno. Što se tiče samog tog plana, koje su to važne stvari koje bi trebalo da znamo i ko je sve učestvovao u njegovom kreiranju, to je tačnije ko će učestvovati? Ovo je samo donošenje odluke o pristupanju izradi tog plana, a sam plan imamo rok negde oko 8 meseci da plan bude gotov i naravno da će tu biti uključeni svi oni, znači, koji mogu da doprinesu i imaju viziju razvoja grada, tu mislim i na javni sektor, a svakako će biti formiran jedan koordinacioni tim koji će se baviti izradom ovog plana, ali o tom potom, ovo je samo neki početni korak u izradi tog plana, znači da donesemo odluku i da se krene sa izradom. Što se tiče ostalih tačaka dnevnog reda, imamo izmene i dopune u funkcionisanju rada javnog preduzeća Komunalac i vodovod i kanalizacija? Jeste, to imamo neke zahteve o izmenama u programu poslovanja, te zahteve su nam uputile regionalna deponija javno preduzeće vodovod i kanalizacija, kao i Komunalac. Ono što je takođe na dnevnom redu, to je utvrđivanje prosečne cene odgovarajućih nepokretnosti radi utvrđivanja poreza za 2021. godinu. U ovo vreme to je uvek aktuelna tema, znači za 2021. godinu. Takođe imamo i odluku o razvrstavanju neizgrađenog građevinskog zemljišta koje se koristi za uzgajanje biljaka, sadnju materijala i šuma u poljoprivredno, što je vrlo bitno opet za utvrđivanje poreza, jer će u tom slučaju za to zemljište svakako porez biti manji.
Prema zakonu o šumama takođe imamo jedan program koji treba da usvojimo, a to je program o korišćenju sredstava koje su dobijena iz naknade korišćenja šumskog zemljišta i šuma. 30% novčanih sredstava se vraća lokalnim samoupravama i lokalne samouprave su u obavezi da naprave program korišćenja tih sredstava. Grad Pirot i godinama unazad radi pošumljavanje, tako da su to važne teme i evo za kraj da čujemo šta očekujete od sednice. Imamo konstruktivnu, reklo bi se, opoziciju u Pirotu, mala, ali važno je da postoji opozicija u svakom lokalnom parlamentu kako bi se čuli neki drugi zahtevi. Svakako, očekujemo opet konstruktivnu sednicu, donošenje odluka koje su u interesu, znači, građana Pirota, svih nas, razvoja Pirota, tako da mislim da će, kao i do sada, sve proteći u demokratskoj atmosferi, a naravno svako ima pravo na svoje mišljenje da predloži i sve ono što je dobro biće i prihvaćeno. Hvala najviše na ovom razgovoru. Hvala i vama.